I dobrodošli, a ja sam Ibrahim. Kao što vidite, pobedio sam bossa iz ove Grasslands arene i dobio sam Jade Ring, to jest ovo. Da, ne liči mi se da mu bude mnogo korisno i Gradius. Wow, nisam čekao da ću dobijem toliko beskorisne stvari. Da počnem ovu epizodu tako što otvorim chestove. Pa sad, potrošio sam neke gemove na ove zlatne ključeve, pa ako se ne isplati, onda bukvalno nikad više neću kupiti golden ključeve. Pa da, ja sam zaboravio da spomenem da su gold ključeve apsolutno beskorisne. Prvo ću naravno da počnem sa silver chestovima i vidim smo dobili nekav bow. Tako nešto. Ok, u drugom chestu da, ok, meni treba monster shell i linen isto, pa to mi treba. Beskorisno. Dobio sam skoro samo hrpu smeća. Ok, otvorit ću zlatne ključeve, ako se ovo ne isplati, onda znam da sam bio skamovan. Wow, to mi uopšte nije trebalo, nikad mi neće ni trebati, jer već imam bolji armor. Ni to mi ne treba, o me bože. Molim te da se ovaj zadnji čas isplati. I nije se isplatio, to je to, sjajno, veoma dobro. Ok, sad se vjerojatno pita zašto sam u Grasslands, pošto sam mislio da sam tu sve uradio, ali ispada da nisam sve uradio. Ima i još neki stvari, a to je da ima neki kao portal u drugi Grasslands. Da, iskreno nemam pojma, ali probat ću da ga nađem, a ako ga nađem mogu da odem u kao neki drugi Grasslands, a tu je sve bolji ili šta već. A da, također ima kao i neki chestovi koji ako otvoriš dobiješ neku random stvar. Dobiješ smeć! Bukvalno čini mi se kao da su bolji od gold chestova, pošto gold chestovi su smeće kao što ste vidjeli. Ali da, i nemam pojma gdje idem. Ne nalazim ništa pa mislim da ću samo da se suicide. Čak što... Omaga, našao sam ga, ok, vidim da mogu da odem do Pixel Towna, ali ja ću odmah da krenem ovaj Grasslands. I došao sam, i ne liči mi se da je nešto drugačiji. Ne, meni se liči da je isti. Šta je to? Mogu da ga ubijem? Čekaj. A ne, ovo izgleda kao da moram da ih pređem kako ne bi umro. Šta li si ti, kuku? Omae wa mou shindeiru. Nani? Je odvrat. Dropao je monster egg. Ok, pa to je baš lepo. Ok, znaš šta, iskoristit ću peta koji se izlegao iz jajeta. Sjećate se onog jajeta iz epizode 1, da. Tog peta. Pravda za peta je konačno stigla. Ne postoji Grasslands 4, ali postoji izlaz do Pixel Towna. Ok, ja ću još malo istražiti ovo mesto, pošto mi se liči kao da je baš interesantno. A vratit ću se kasnije u Pixel Town. Čini mi se da je to bilo dovoljno za ovaj video. Znam da je video bio kratak, ali realno ovo je jedino čega sam se setio, a i baš sam se zabavio igrajući u ovom videu. Inače, ako ikad želite da igrate sa mnom, možete to da uradite lako tako što ukucate moj UID. Moj UID je ovo. Sad, ako ikad želite da igrate sa mnom, ja ću samo da creatam svoj server, a vi možete da mi se joinete ako sam online. Pa da, ako želite da igrate sa mnom, samo uradite to. Pa da, to je bilo to od ovog videa. Ostanite srećni i zdravi do sljedećeg videa. Ćao!